Recite mi, šta za vas znači ova obuka? Pa, da naučimo nešto da radimo, šta drugo. Kako napreduje posao? Aha, to. Ok. Jeste zadovoljni ovde radom? Da, jes. A da li ste nekada radili ovaj posao? A, ne. Nisam radila. Radila sam drugi posao. Kako se obuka sprovodi? Ok. Koje sve operacije radite? Pa ima tu dosta operacija. Koje ste vi prošli? Ja sad ne mogu baš da vam kažem, ali ima dosta toga. Šivenje čepeva, kojenje, šta znam šta sve ima, ima dosta toga. Da li očekujete da posao možda nađete upravo u tekstilnoj grani? Pa da.